Šta sad? Sad moram svima da izradim tako kuću da bi oni mogli da imaju dalje priču. Jel da? Ajde baš di, možda treba svakom da izradim koja može, ne mora. A vidim da ne piše nikakva misija, ne piše nikakva misija za njih. S njima. Moram onda opet. Gdje ima neki objektiv. Winja. Mamut skin, dobro. Šta tebi treba možda imam? Smarka katakar. Osim treba se cimno da se kraftuje, ali mogu da idem dalje. Rare Lion skin. Ništa ono, to je to. Čekaj, treba da idemo, aha, pa čekaj, treba da idemo ovamo. Mama fuaja. Moram da vozim mamut, ništa, ajde probamo onda ovo. Ali bolje to da osim za sljedeći epizod, sam vidio da pronađemo mamuta. Šti koliko je ovo dugačko. Evo, dok mi pronađemo mamuta. Ajmo da mi svim kao, nisam da vidimo kad stignu do tamo. Mogu ti dugačak puta.
Ideš jedi. Nee. Ja se pitam gdje će naći jebenog mamuta. Ovi kao da znaju gdje idem, pa me zato stalno napadaju. Može se mamut nađi u mini, kako ne znam, može se ovo računa kao misleće ne. Želite isto naš pušti izbirani karma eventi, to je. Su neke za nas neke nebitne stvari. Ovo da uzmem, ne ovo. Rekli, pogrešan tvrđava. Pustite me, pogrešan tvrđavu sam ja. Izvinjam se što sam vas napustio, sam pogrešan tvrđavu. Nijako žao što sam vam vas napao, pošto uzeo sam pogrešno tvrđavu. Evo ga mamo. Izila Homeland. Možemo da normalno to sve vreme.
dobro ako mogu na mamutu sve vrijeme. Već mogu na mamutu što ne piše. Sam dovoljan nije mislim. Čak mislim može, čak ne mislim da ja sam dizajniran se nismo. Nisam za džabe da mogućnosti se uvijek malo. Upoznajte moju surlu. Ste čuli? Upoznajte moju surlu. Ok, neko smo imali, smo imali 5 experience za mounted kill, ali ko imamo kurac experience. Wihi! Zauvijek. Čini se ne mislim da se nisu.
sebi nekako lakše i drugima. Guarpati su Winja. Rahislas. Pasiha jauta. Dalje još ne vidi koji se nabrađa. Biće ona dugačka misija. Oni bar su... Bar su mamuti tu. Može, samo se umorio. Ovo tu sam nas odjelio. Malo šta, samo tamo malo više municije, već smo ovdje na malo. Arest Vajča. Mislim da je sve mamut uradio. Znaš ko neko koji izašao iz... Većem glave više. Sigurno još. Zanimljivo mi je ovako, ja mislim, možda sam učin. Lakše je samo to, ovako dođe konkurent. Možeš da radiš, on može da se...
može se healaš dok on radi posao. Jedin domačak misli da je da se uđe s nikom neće da. Koliko je smisla. Imamo neko dvoje. Pa čekaj, istina. Isto mamut tam. Mislim da je pravim se igra s momentom zato što ako ti ima jedan mamut da ćete drugi. Aishan guam tabai. Da, suš dugi starbi, slaudra. Washta, tahisna su, ti hayaudamas, salmonas. Wincha duashai, namanash. Mislim mi tequila bis. Koliko ti health imaš jebote? Ti health imaš jebote bo. Gdje umre malo? Bar skinujem. Ništa, sljedeće će biti zajebanje zato što... Uhalja Winja jauga. Suš dugi štar, jauda sakuita. Još nemamo mamuta. Privinč tih je još jedan krug, ali ja nemam mamuta više. Niti ću ga dobiti.
Ali da, imamo tim svoj health, tako da je bilo očekivano da neće biti toliko dugo živ. Gdje meni bist? Ba, ako nema mamuta, bar da imam tebe. Neku pomoć da imam. Sada ćemo misiju uskoro završiti.